Dobar večer, dragi gledaoci. Danas ćemo, po ne znam koji puta, otvoriti našu dragu emisiju koju svi gledaju. Mi smo Pijandure, mi smo... Da? Ja bih zamolio drage gledaoce, pa šta oni misle o našoj emisiji, koja je to gledaoci koji su vrlo zainteresirani za tu emisiju, pa da jedno dijete koje leže u krevetu ili u kinderbetu da gleda tu emisiju. Pa ili je to... Mi nismo mi svjesni što drugi misle o našem. Ponašanje naše građane je nula. Pa kako meni može neko zabraniti da ja popijem? Pa nema smisla. Zašto? Ako mogu, pomoću ti, ako ne mogu, ne mogu. Zašto? Ovo što se događa u svetu, to se kod nas ne smije dogoditi. Sad su počeli neke zidove, neke do. Mi nismo teoretika, mehanizam i to. Mi smo zemlja koje smo dali za čitav svijet od Kristova, Kolumba pa i dalje. Zašto? Jesmo mi toliko jesmo, da, Irak, Iran i sve. Ne mreju gledati jedan, da. Sad ga ti pitaš od kutije, ba iz pičke materine. Pa došlo je do toga da zbiljam. Mora si metnuti naušnice ili kaj. Pa zašto? Pa kud to vodi? Jer smo mi sad koalicija i to. Pa šta tebe briga? Jesam ti na putu? Nisam. Daj me zbriši iz ove kugle zemaljske. Zašto? Djeca štite narod, da. Samo ga metneš pod ruke i gospodina milostiva i to. Ne može meni jedan, kako mi zovimo to čobane i to, da mu pobegne ili otiđe i da. Došli smo do toga da moramo sad čitava koegzistencija, mi smo nesvrstani i to, zašto? Ja bih upitao naše državnike, da? Meni je drago što dajem Bog sreću i zdravlje, metno si knjigu pod ruke i sad ja mogu biti... Da? Pa nije to trla baba lan jedan dan. To se radi o čitavom svijetu, nije samo kod nas. Zategnut, pa kad gledamo, pa kad mi neko veli da si ti čoban, pa jebe mu onu gdje je pojeo onu detelinu i sve. Eto. Zašto? Naši ginu, a mi... Ajde. Nema, ne znam, nemamo se praviti, mi se pravimo to što je sve kako. Mogu ja gledati jednoga čovjeka da mi umre pod nogama, zašto? Ako mu mogu spasiti, spasit ću ga, ako ne, doviđenja.
ne trebam ja tebe, ne treba ti meni, da. Ima i ona stara poslovica, u svakom žitu ima kukolja. A kukolja je nama, su nametali i sve. Sad mi moramo spaštati narod. Rajo. Zašto smo mi nesvrstana država, država u državi i to? Ako si pošao za jednim problemom koje sve tišti ne samo nas kao neutralna demokracija, to nije... Ja im se pišem na ono što meni donese jedan pop ili grob, pišem mu se na ono što je meni da. Daj ti napiši pa ćeš odgovarati za sve što si uskrivio i to. Ima mjerodavna mjesta i da. Nama se jedna stvar, ako dođe do toga bez problema, kazat ćemo isto. Sutra će biti, ne znam ili će biti, bit će drugi krug izbora. Pa kako? Za sve, za autobuse, to. Ako kradeš, kradi polako i sigurno. A nema da te neko optužuje zbog ono što nisi kriv. A živi smo svi koji heroizam, da, revanšizam. Ja mislim da je kod nas veliki kritičari, da. Ja mislim, onaj ko je došao na taj položaj, da neće zaboraviti što je on utješna nagrada mu. Nek ide. Ako mu je tam bolje, nek ide. Pa zašto? Da mi trpimo. Kao, na, veli narodni heroji. Pa kad pogledaš čovjeka, pa kad ga vidim, pa kaj da mu rečem? Da ga sečem na komade nema smisla. Ja sam to doživio i sad dobro. Zašto mi izbjegavamo ono što nas sve, srce nas boli? Mi imamo naše branioce koji su teškim kruhom zaradili ovo što je sloboda. Sloboda narodu, smrt fašizmu. Jesmo mi pod fašizmom? Nismo. Terorizam, vlastelinska uprava. Je? Jer se vi slažete sa tim da će biti kod nas problema? Ne može. Jer uvijek ima... Da. Ade, mene baš... A o čemu mi pričamo, o čemu razglabamo, jer smo mi alfabeta i... Da. Meni je drago što sam sa... Ali imaju malo, znaš... Ne vredi ovo. Zašto ti možeš život pogubiti, možeš i toliko ubiti, možeš i u guzicu poljubiti, a zašto mi? Gubimo dane, ti budeš rekao redno, to je rekla, kazala i da. E? Ja sam bio na takvim položajima da ne bi niti jednome ne bi dozvolio da. Bio sam, to nije važno,
evo i opet sam živ. Mene su hteli su me ubiti, sam rekao nemoj. Ja ću tebe prije ubiti, nek ti mene. Je? Pa šta mene briga koliko ti imaš rade i sad bi sve, ajde, u pičku materinu. Halo? Ševa? Slušam. Ševa? Koji je tebi kurac Ševa? Šta je? Di ti je malnar? Ne znam. Čuo sam da se napio da leži negdje pod šankom. Otišao na poljoprivredu. Na poljoprivredu? A, da. A na šta si ti otišao, Ševa? Koga? Na šta si ti otišao? Doviđenja. Ševa, vrati se, Ševa. Vrati se. Ševa. Ševa, vrati se.